i noć po noć, red po red, cvet po cvet, neodoljiv deo Zlatiborskog niza. Preletele visoko u daleki svijet, stiže do Londona, Moskve i Pariza. U svakom je skupu pola noći gorske, ispunjene pesmom i mirisom bilja i te čuvene šare trave zlatiborske upletene rukom čuvenih pletilja. Danas sam u Sirogojnu, mestu duge tradicije i kvaliteta. Ovde se sve prenosi s kolena na koleno, pa tako i brend koji su žene same stvorile. Recite nam nešto više o Sirogojnu. Sirogojno je selo koje se pominje još u turskim popisnim defterima u 15. veku. Pod istim nazivom, zapravo ne baš Sirogojno, već kao Širogojna, Sirogojna. Onda su se mnogi lingvisti trudili da dođu do toga kako je uopšte selo, zašto se tako zove. Pa, postoje legende da se zove po nekakvoj vrsti krušaka koje nema ovde više, pa onda po siru, kao eto, ne znam, prodavao se sir ili se proizvodio sir. Ono što je meni nekako bilo najpribližnije nekakvom logičnom objašnjenju, to je tumačenje lingviste Mihajlovića koji kaže da je u srednjem veku postojalo lično ime Sirogoj i da je zapravo teritorija na kojoj se nalazi selo Sirogojno moguće bila njegovo vlasništvo, zapravo vlasništvo Sirogoja, i da je po tom imenu zapravo Sirogojno dobilo svoj. A o muzeju, muzej je stvarno izvanredan i prelep, recite nam nešto o njegovoj istoriji. Da, muzej je i prelep i specifičan i jedini muzej na otvorenom u Srbiji. Njegova istorija je takođe veoma specifična. Nije građen, prosto imao jedan potpuno drugačiji put do kojim se išlo da bi se došlo do jednog ovakvog muzeja. Sirogojno je selo koje je pre svega poznato po Sirogojno džemperu. I Sirogojno džemper, ta priča o Sirogojno džemperu kreće negde od početka 60. godina prošlog veka, a muzej se rađa u okrilju te firme, tako DP Sirogojna, firme za proizvodnju rukom rađenih džempera. Zapravo njegova priča počinje, datum koji bi mogli uzeti godinu njegovog nastanka je zapravo 1980. godina, kada se prenosi prvi objekat u ovaj muzej, a 79. godine već je, da kažem, ta prva ideja da se izgradi jedan ovakav muzej. Šta možemo videti i šta predstavljaju ove kuće? Muzej je pre svega muzej narodnog graditeljstva. Znači, pre svega možemo videti narodno graditeljstvo, samim tim i kulturu stanovanja 19. veka. Ovi objekti su uglavnom s kraja 19. početka 20. veka, mada je ova arhitektura daleko starija nego što se može vezati za 19. vek. Muzej je koncipiran tako da ima stalnu muzeološku postavku, kao i svaki drugi muzej, naravno, s tim što je u našoj postavci su dva seoska domaćinstva iz 19. veka, autentična, i kada su u pitanju objekti koje čine domaćinstvo, njihov raspored u okućnici i enterijer tih objekata. Ovakva domaćinstva dinarske regije 19. veka su uglavnom vezana za porodičnu zadrugu koja je vrlo dugo obitavala na ovim prostorima. U kojem dobu godine je najlepše posjetiti selo? Meni je najlepši maj, znači ono proleće, kada cveta, kada lista. Letnji period je jako lep, tada je onako i jek, da kažem, turističke sezone i posetilaca, s obzirom da je Sirogojno zlatiborsko selo.
i broj posetilaca, odnosno broj turista na Zlatiboru, se svakako reflektuje i na broj posetilaca koji dođe u ovaj muzej. On dostiže cifru od nekih 50.000 godišnje, što mislim da je možda i najposećeniji muzej kada su u pitanju muzeji u Srbiji, a i veoma posećena destinacija s obzirom da je Sirogojno van glavnih puteva. Znači svako onaj ko dođe ovde, on nameri da dođe u ovaj muzej. Sirogojnom se nalazi i Staro selo. To je jedini muzej na otvorenom, gde je prikazana arhitektura i pejzaž Zlatiborskog kraja. Dobar dan, Biljana. Recite nam nešto o istoriji muzeja. Pa, u muzeju, kao što ste, možemo videti, mnoge nagrade i priznanja. Znači, muzej čuva uspomene na početke naših zlatiborskih pletilja i gospođe Dobrile Smiljanić. Inače, ona je inicijator i osnivač Sirogojno džempera. A u muzeju ćete videti mnoge nagrade i priznanja. Znači, od nagrada Privredne komore imamo nagradu italijanskih modnih kreatora za doprinos visokoj modi u seoskoj sredini. Imamo zlatne košute koje su dobijene u Beogradu na jednoj modnoj reviji 83. godine. I imamo nagradu za životno delo i mnoge druge nagrade koje nisu ni izložene još. Na kojim ste modnim revijama učestvovali sve? Pa sada u zadnje vreme učestvujemo na stranim fashion weekovima, to jest na modnim revijama. Bili smo u Londonu, u Los Angelesu, u New Yorku, tako da ispremamo još uvek te kolekcije za fashion weekove po inostranstvu. A neka revija onako iz istorije koja je ostala upečatljiva? Pa bilo je to revije i u Milanu i na mnogim, mnogim drugim mestima. Znači domaćim, inače Sirogojno džemper je aktualan i popularan nekada bio širom bivše Jugoslavije pa i šire od toga. Znači nekada je to bilo mnogo veći broj modnih revija naših domaćih, što kažemo, po našim domaćim mestima. Sada smo više po inostranstvu, a manje smo na domaćim modnim revijama. Da li imate nekog kreatora koji kreira samo za vas? Da, naravno. Imamo mnoge kreatore. Znači, kreatori baš i imaju inspiraciju na Sirogojno džemper. Jedan od njih je mladi kreator koji nam radi baš revije za fashion weekove, za London, New York, Los Angeles. Đorđe Tamburić ili George Styler, koji je njegov umetničko ime. Znači, on nam radi sa trenutno kolekcije. Recite nam nešto više o tim džemperima, kako se oni prave, kakva je izrada i od kog materijala tačno, gde nabavljate taj materijal? Pa znači, originalni Sirogojno džemper postoji od 62. godine. Prva kolekcija je urađena od naše domaće vune i pokazalo se da nije baš dovoljno kvalitetna. Znači, mi smo izašli na jednu modnu reviju u Beogradu, gde su bile mnoge poznate ličnosti iz zemlje i iz inostranstva. Revija je prošla lepo i sve je to bilo lepo odrađeno, žene su to lepo odradile, ali što mi uvek kažemo, nažalost, za nas to nije bilo dovoljno kvalitetno. Onda se tu sreću mnogi ljudi sa Islanda, inače naš konzul koji je tada bio Miroslav Kojić na Islandu, koji povezuje nas, to jest firmu, sa Islandom, odakle mi počinjemo da uvozimo vunu od 68. godine za originalni Sirogojno džemper. Da li ste pokušali da zaštitite vaš brend? Pa da. Pokušali smo, ali nismo baš nešto uspeli u tome, jer videli ste da dosta kopija ima na našem tržištu. Zlatibor je dosta prodajnih mesta na Zlatiboru. Ima Sirogojno džempera gde se oni pozivaju pod Sirogojno džemperom, što to nije. Znači, mi naše proizvode što se tiče Srbije trenutno prodajemo ovde na ovom prodajnom mestu i u Beogradu na aerodromu i imamo prodavnicu jednu u Beogradu sa manjom količinom robe i ostalo nam ide sve za izvoz. Znači, jedino prodajno mesto naših originalnih džempera od islandske vune koji se rade i koji su kvalitetni je ovde u ovoj prodavnici. Nalazimo se u prodavnici koja je pored muzeja. Recite nam šta nam sve nudite.
Pa kao što vidite, ovde možete naći jakne, znači ženske jakne, muške džempere, kape, šalove, rukavice, dečije džempere, znači mnoge aksesuare, rukavice, papuče. Nalazite se pored prelepe tapiserije. Da li je ona na prodaju? Ne. Ne, inače ona je od neprocenjive vrednosti. Ona je dobivena na poklon 83. godine od profesora Suada Zečevića sa Fakulteta primjenih umetnosti. Ali imamo mnoga pitanja za njenu prodaju. Znači, ljudi ne daju velike cifre i ne pitaju koliko košta, samo da je dobiju. Da li se ovaj zanat prenosi sa kolena na koleno? Pa da. Da, otprilike u svakoj kući, ako je radila baka, sada radi i ćerka i unuka, i mada sada je to ima i gde se ne prenosi, ali u većini slučajeva ovdje u našoj okolini podrazumeva se da žensko u kući zna da plete i da treba da plete, i to je onako tradicija. Ako ne, čisto iz hobija, ali naravno ima i koristi od toga. Da li imate neko mesto posebno gde se proizvode? Ne, nemamo posebno mesto jer žene nam rade kod kuće. Znači, one od nas dobiju, prva žena, to je modelarka. Znači, ona dobija crtež od dizajnera. Ona uradi prvi taj jedan komad koji se posle korikuje. Znači, 2-3 komada se urade dok se ne dobije baš to što smo hteli. A posle, ostale žene dobijaju taj uzorak, taj komad, dobiju odgovarajuću količinu vune, dobiju mere i kod kuće to sve radi. Kada ste počeli da se bavite ovim zanatom? Pa, pletnjom sam počela da se bavim možda 1990. pre 30. godine. Od koga ste naučili zanat? Pa to ide s kolena na koleno. Ja sam od majke i od bake naučila. A da li vaše dete takođe plete ili? Ne. Imam muško dete, ne plete, ali sve slabije se sada neko prihvata ovog zanata da radi ovo. E sad, recite mi koliko vam treba vremena za izradu jednog džempera ili kape? Pa ja pletem sportske džempere, to treba mi jedno dva, tri dana. A za kapu? Pa za kapu treba manje, za kapu možda treba jedno 5 sati, 6. Znači kontinuirano ili onako malo odmorite? Pa mora malo i da se odmori, ne može non stop da se radi. Koliko dana u nedelji radite? Pa ovo se radi mimo ostale poslove svaki dan pomalo, kad nije praznik. Znači ovo vam je usput onako? Da. Kao hobi više? Pa i hobi, nije baš kao hobi, malo i potreba da se zaradi neki dinar. Koji se proizvodi najviše kupuju? Najviše se kupuju jakne. Znači, ženske jakne, džemperi, šalovi, kape, rukavice, šalovi, troper šalovi, ovi kao pončo, muški džemperi i dečiji program se radi. Od pre par godina radimo i dečiji program, nekoliko veličina do neke osmice, za neku manju dečicu. Šalčiće, dečije, rukavice, kape. Ko je zahtevniji više, muškarci ili žene? Naravno, mi žene smo jako zahtevni kupci. Muškarci manje kupuju, ali su kupci onako za čas se odluče, za čas kupe i to je to. Da li kupuju i čarape, pošto sam čula da su jako popularne u ovim krajevima? Da, čarape jesu, mada naša vuna za čarape nije preporučljiva za čarape, ali radimo čarape na zahteve kupaca. Normalno, počeli smo i ljudi drže do toga da eto, treba čarapa da bude, mekana vuna, sirogojno vuna i tako da i to prolazi. Kako vi odlažete sve ove proizvode i kako ih čuvate? Pošto poznato je da radimo za poznatog kupca, mi to znači ranije izradimo, pripremimo i to nakon ulaska, znači od pletilje kad se primi, kada mi obradimo, izmerimo,
onda ušijemo etikete, dugmiće, u stvari tu doradu završimo, onda ona se stavlja na svoje mesto u lageru i čeka vreme isporuke. Ko radi tu doradu i koja je kontrola proizvoda? Kontrola proizvoda se rade naše kolege, par nas je stalno zaposleno koje sedi tu u firmi i ono vrši kontrolu tih proizvoda koje pletilje donesu. Kontrola se, u stvari radi se kontrola kvaliteta, da li je to kvalitetno urađeno, da li je urađeno po zahtevima kupca, odnosno po onim instrukcijama koje je pletilja dobila. Da li je to da li to ima prvo dimenzije, jer mi radimo u nekoliko veličina, small, medium, large, extra large. I znači svaka veličina ima svoju neku dimenziju, dužinu, širinu, dužinu rukava, visinu džepova, zavisno od modela šta se radi. Kada kupimo džemper, kako ga čuvamo posle i kako ga peremo? Pa s obzirom da je to vuna, malo je specifično to čuvanje. Znači, džemperi prvo ne treba držati na vešalici, to je vuna. Džemperi su malo teži, posebno ove duži komadi, ženske jakne. Znači, oni se drže savijeni u ormaru. A što se tiče održavanja, najbolje je hemijsko i najčešće se radi hemijsko čišćenje ili pranje ručno u nekom blagom deterđentu za vunu ili čak i u nekom blažem šamponu za kosu. U savremenim, danas već, postoje savremenije mašine u kojima, za vunu u kojima se može prati bez centrifuge, tako da to ide, ljudi peru i tako. Da, već imamo onaj program za vunu, razumem vas. Nego mi recite koje sve modele imate i šta sve nudite nama? Pa mi najviše radimo ženske jakne, znači taj ženski program, mada se radi i muški program dosta, muški džemperi, šalovi, kape, rukavice, čarape. Od nedavno, od pre par godina, počeli smo i dečiji program u tih nekoliko veličina, možda do neke osmice, ono do onog nekog uzrasta kad roditelj može da sugeriše detetu šta da kupi. A već od 8 godina i tamo dalje deca hoće nešto po svojoj želji, zavisi šta mu se dopada i tako. Sada smo ušli u muzej, pa nam recite nešto više o tim nagradama. Pa kao što smo i rekli, nalaze se mnoge nagrade u našem muzeju pletilja. Videli ste i pesmu koja je posvećena našim zlatiborskim pletiljama. Znači, Mihajlo Ćupović je posvetio pesmu Čarobnice ruke. Samouke. Da. Videli smo i nagradu za životno delo. Znači, nagrada je dobivena zato što Dobrila je dobila tu nagradu jer ona uspjela da emancipuje te žene u ovom našem kraju. Znači, žene koje su bile jako neškolovane, živjele su u velikim zajednicama i one nisu imale šanse da zarađuju same za sebe. Znači, žena je u to vreme bila onako baš dosta nezaštićena. Znao je se u kući ko raspolaže sa novcem i ko se pita oko novca. Ona nije imala šanse da raspolaže sa tim. Dobrila je htjela nešto da promijeni u svemu tome. Ona je tim ženama dala šansu, samim tim pletenjem, jer je napravila obuku pletenje, krenula sa njima i dala im je šansu da one mogu da imaju svoj novac i da one raspolažu s tim novcem, pored toga da rade kod svoje kuće. Znači, mnoge žene da ne bi ih mogle ni to da rade, da je trebalo da se ide negde na posao, da nisu kući tog dana i ostalo, ali one su to sve radile kod svoje kuće u sve svoje obaveze, a ona im je uplaćivala doprinose. Dakle, da 87. godine prve žene odlaze u penziju. I koje te bakice i dan danas primaju tu penziju, možda nikada ne bih imale šansu da imaju svoju penziju i neki svoj dinar. I od toga Dobrila posle toga dobija tu nagradu za životno delo, jer ona je stvarno učinila dobro delo za sve naše žene u ovom kraju. I što bih one rekle, one nju ne pominju setke. Znači, to je... A da li imamo neke spise o tim prvim ženama koje su počele?
Pa ima, nalaze se mnoge fotografije, znači videli smo od prvih pletilja, pisma, mnoge ličnosti su i dolazile tu, znači fotografije nam govore o svemu tome, o tim prvim pletiljama koje su inače krenule sa radom. Evo sad ste spomenuli pisma, pa mi recite, videla sam razna pisma iz raznih delova sveta, recite mi neka autentična onako koja vama znače. Pa ima tu mnogih pisama koje se nalaze, kao što ste i sami videli. Između ostalog, tu ima pismo Pierre Cardena, koji se divi Dubrili, znači, sa radom. On je čak hteo i saradnju sa nama. Međutim, on je hteo svoju etiketu na Sirogojno Džemper. Naravno, to nije došlo do te saradnje. Imamo pisma Pierre Cardena, kao što smo rekli, Pierre Cardena, Nancy Reagan, Barbara Bush, kraljice Elizabete, inače i ona je nosila Sirogojno Džemper i mnoga, mnoga druga pisma koja se tu nalaze u našem. A nagrada Zlatni, Jelen? Zlatne košute, 83. košute, godine dobivena na jednoj modnoj reviji u Beogradu. Znači, to da je prošlo sve i nagrada italijanskih modnih kreatora. Znači, da je nešto stvarno savršeno što se tiče mode i da smo dostigli vrhunac u modi kad dobijete nagradu od italijanskih modnih kreatora za doprinos visokoj modi u seoskoj sredini. Da, oni su prvi u svijetu, je li tako? Da, ovde je prelepo, stvarno sve u muzeju i ja bih vam se zahvalila na ovom prelepom razgovoru, prijatno. Hvala i vama. Još samo da kažemo da je, zahvaljujući Sirogojno Džemperu, Sirogojno i obišlo ceo svet, ali je i svet došao u Sirogojno baš zbog Sirogojno Džempera. Danas sam uživala u velikoj srpskoj tradiciji, ne samo što je brend kod nas, već i van granica naše zemlje.